Danas, ljudi moji, igramo kratku horor igricu koja se zove Patrikova osveta. Patrik ubica se vratio u grad i definitivno želi da nam se osveti, odnosno da nas ubije. Tako da ćemo danas pokušati da ga zaustavimo. Ne zaboravi da udariš odmah subscribe i like ako znaš ko su Sunđer, Bob i Patrik. Idemo u video! Nalazimo se kod restorana Kebe Kerabe. Okej, da vidimo. Čuje se poznata muzikica iz Sunđer Boba. It was a regular night at Krusty Krab. Okej, I had just finished my shift and was on my way home. Vidi ga, moj Lignjoslav Vrtunjoc. Brate moj, Lignjoslavkoviću. Završio sam smenu i idem kući. Kaže, bio je uobičajen dan u restoranu Kebe Krabe. Da vidimo. I can't even imagine what would happen next. Kaže, ne mogu ni da zamislim šta će se desiti dalje. Okej, da vidimo sljedeća scena gdje će biti, gdje nas to šalje. Mi smo u brodomobilu. Lado smo u brodomobilu. No, idemo ka našoj kući, dobro. A gdje, eno ga je restoran. A gdje su svi, brate, zašto ovako mračno? I nema apsolutno nikog. Ajde, ubrzaj, daj gas, Lignjoslavu, šta ideš pola sata, brate, do svoju kuću. Ne mogu da verujem, brate. Moraš malo da ubrzaš to. Okej, stali smo. Izašli smo iz auta. I broj kola su nam 18. Čoveče, pa ja volim broj 18 mnogo, tako da sad izgleda samo treba nam piše gore da trebamo da se vratimo kući. Okej. Idemo lagano da vidimo. Patriče, da li si kod kuće? Lela, brate, ja se zezam s Patrika, a ova igrica se zove bukvalno kao da će da nas ubije Patrik. Patriče, jesi kod kuće? Patriče, nema nikog. Da vidimo iza kuće, da nije možda Patrikolovski. Iza, nema, brate, ja evo šunjam se iza njegovu kuću, ali nema nikog. Ništa, idemo mi, Sunđer Boba, čekaj da vidimo da li ima kod Sunđer Boba nekog. Ma nemoj, on me smara, brate. Pošto sam ja izgledala Lignjoslav, moram da idem kod mene u kuću. Što se desilo? Da li je moguće? Ljud sam na sebe, brate, izgubio ključevi od kuću i ne može da uđe sad u kuću. Kako da uđem, brate? Izgleda da moramo da nađemo glupe ključeve od ove Lignjoslavove kuće, brate. Da nisu ostali u kolima. Verovatno je Lignjoslav glupan zaboravio u kola ključevi. To je jedino logično rešenje koje sad mogu da nađem. Ajmo da vidimo da li su kola. Nema nigde, brate. Nema kod kola nigde. Kod Patrika u kući nisu. Znači bili smo okolo njegove kuće, znači nema ništa. Brate, bili, gde sad da nađem? Ključevi da nisu u trapke negde. Ma mora da su negde ovde ključevi, brate mili. Ma Sunđer Bob ih je uzeo 100%. I zašto sam ja se sam vratio kući bez Sunđer Boba? Vidi što mogu da mu gledam u kuću. Ali ne vidim ništa. Nema ključeva, brate, nema ključeva. Imam autobus neki ovde. Zašto random autobus stoji u sred pustinju, brate mili? Možda je ovde negde ključ. Treba mi ključ, please mi dajte ključa. Evo ga. Šta bukvalno pita šta moj ključ radi ovde? Random autobus u sred pustinje. Pogledajte gdje je autobus ovde. Nikad nisam vidio da stoji neki autobus. Ali bitno je da smo mi našli ključ i sad možemo da uđemo u kuću. I šta može tamo da nas čeka? Tek mogu samo da zamislim. Ulazim u kuću. Otvaram vrata. Nešto se... Šta, odakle Patrik došao? Odakle Patrik došao? Prepao sam se. Srce mi stalo. Ostalo mi 9 života. 8 života mi stalo. Što me kimbidovo Patrik? Ja ga nisam ni video. Ljudi, ja sam se prestravio. Pitao sam se šta se dešava, što ne mogu u kuću da uđem. Ali izgleda me kimbidovo on. Okej, sad sam se prestravio, brate mili. Znači, moje uši nisu dobro. Imamo ovdje neki kod da ukucamo. Kako da ukucam kod kad nemam kod? Ovo je baš bilo prestrašno. Neću ovo više da radim. Vidi ih Sunđer, Bob i Patrik. Srećni i zadovoljni. Mogu da otvorim. Otvorio sam, šta je ovo krv? Zatvorilo se. Ulazim. Sunđer, Bobe, šta ti je? Šta ti se dešava, brate, s mozak? Ajmo da mu priđemo. SpongeBob, šta ti se desilo, Sunđer, Bobe? You are finally arrived. Patrick has lost his mind and wants to kill us all! And how do I save you now? Don't worry, the key's upstairs. Be careful, he is crazy. Sunđer Bob nam je upravo rekao da je Patrik poludeo i želi sve da nas ubije. Mislim da smo to primetili, zato što je svuda oko nas krv, bukvalno. Ja sam ga pitao kako da ga izbavimo odavde i on je rekao da imaju neki ključevi na spratu gore. Šta je ovo? Strelice mi pokazuje na piratskog Sunđer Boba.
Našli smo kod neki. 56812. To je za onaj kod tamo, ljudi. Gde sam ja sada? Gde da izađem? Izlazi napolje. Ajmo da vidimo šta se nalazi u ovoj prostoriji. Jao, brate, bili. Ajmo da ukucam ovde kod 56821. Jel tako? Enter. Koji je kod beše? Zaboravio sam, za sekundu sam zaboravio. 56812, bre, nube 1. Marfika, ne može ni da zapamtiš kod. Ja sam napisao 2-1, a treba 1-2. 56812. Enter. To je to. Exit, otvorili smo vrata. Šta je ovo sad? Brate, televizor upaljen. I nešto se dešava ovdje. Televizor šušti. Ok, ovo je creepy, jako je creepy, ljudi moji. Znači, već sam se prestravio jednom. Uzeo sam neki šrafciger za otvaranje šrafcigera. Da vidimo samo gde smo bi sada, brate. Znači, od tamo smo došli ili nismo tamo došli. Ili nismo bili tamo uopšte. Trebamo gore da se popnemo. Ali ja želim da prvo da istražim ceo ovdje deo kuće. Ok, ovdje imamo nešto je pala mrežica za hvatanje ovih. Jao, evo ga noob 1. Da mu priđemo, a? Nećemo jumpscare-uje. Pobegao je noob 1. Ne znam šta da mu radim sada. Ok, ajmo da vidimo okolo. Da idemo, nećemo. Idemo ovamo, brate mili. Ovo je jako strašno, ljudi. Moramo gore da se popnemo, izgleda. Otvaramo ovaj strujomer, da upalimo struju, ljudi, i da se popnemo gore. Pošto... Ne, popeo se gore sam bez nas! Spusti se dole, čoveče, pusti me da se popnem gore, bre. Šta da idem ja sada? Bukvalno ne znam gde idem. Ajmo da vidimo gde idemo. Ok, idemo gore. Popeli smo se negde gore i ja... Ovde je... Verovatno Patrik. Patriča, jesi tu? Ovdje je i moj lepi Gari. Gari, pužiću moj Gari. Ali ne znam gdje sad da nađem ključeve da otključam Sunđer Boba, ljudi moji. Ajmo samo bez stresa i bez plašenja. Ok, popeli smo se gore, ja obazrivo idem da ne dođem kod Patrika. Evo i ključevi, ljudi moji. To su ti ključevi o kojima je Sunđer Bob pričao. Brate mili, našli smo ključeve, samo trebamo da se vratimo sad nazad. Gari, jel mogu da te otključam ja tebe? Ne mogu puža Garija da otključam. Kako da se popne gore kad mi ne radi space? Piše mi da otvorim Sunđer Boba, ali ne mogu da se spustim ili pobegnem odavde. Kako? Jel mogu da skočim odavde? A imamo vrata tamo. Možda možemo da prođemo kroz ova vrata. Ajmo, molim te da je to cilj. To je to, možemo da pomerimo stolicu i da otvorimo vrata. To je to, vratili smo se ni stepenice. Ovdje je na početku bilo to. I ovdje je Sunđer Bob. Definitivno sad možemo da otvorimo Sunđer Boba, brate bili. Znači, ne znam gde je Patrik, ne znam gde se sakrio, ali definitivno otključavam Sunđer Boba, ljudi moji. To je to, otvorili smo Sunđer Boba. Ajmo da vidimo gdje se sad nalazimo. Ok, Sunđer Bobi i Slignjoslav se bore. Patrik, evo ga Nubara 1. 3? Što odbrojava nešto? Trebamo da se borimo protiv njega. Ok. Borba protiv Patrika. Lignjoslavu, ti jedini možda nas spasiš sada. Ajmo da vidimo da li može Spindra. Ja sam se zbunio, šta pričam. Čekaj, udario ga. Dobro. Ja, on je pao. Patrik pao, nema ga više, Jer smo porazili to Patrika. I to je kraj. Ne mogu da verujem, ovo je najkraća igrica na svetu. Kaže, uspeli smo da uhvatimo Patrika i on je osuđen na 10 godine zatvora, ljudi moji. Policajci su izgubili njegove ključeve od ćelije, tako da će ostati u zatvoru ceo život. Nadajmo se. Patrika smo uspeli da uhapsimo. To je to, ljudi moji. Uspešno smo uhapsili Patrika. Hvala što ste gledali ovaj video. Obavezno pogledajte prošli video ako niste. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!